Dobar dan svima, dobrodošli. Ja se zovem Kosta Andrić i veliko mi je zadovoljstvo da vas po četvrti put pozdravim ispred Srpske asocijacije menadžera i ICT Hub-a. Četvrta nedelja za redom, želeli bismo da vrlo uskoro možemo da se vidimo i uživo i razgovaramo o ovako važnim temama, ali rekao bih da posljednje dve nedelje ekonomske teme zaista dobijaju na značaju. Mi smo zaista prvi krenuli da uslovno rečeno i namećemo ekonomske teme, smatrajući da će to jako brzo doći na dnevni red, jer to nešto čega svi mi živimo kao društvo i kao pojedinci i kao kompanije. Jako puno pitanja, komentara na prethodne konferencije i danas ćemo se više baviti kako sa logistikom, distribucijom, ali jako puno prognoza od naših kolega iz Fiskalnog saveta. Par tehničkih napomena, pozivam vas da budete aktivni, u okviru vaše chat opcije možete da međusobno razgovarate, da dajete neke komentare, u okviru Q&A opcije koja se nalazi na dnu vaših ekrana, molim vas da postavljate pitanja i Dejan Ranđić i ja ćemo se truditi da naše sagovornike upravo pitamo baš to, da objedinimo neka pitanja koja su zajednička kako bismo bili što konkretniji, kako bi ovaj format imao vrlo praktičnu upotrebu. Bez daljeg zadržavanja, uvodim Dejana i još jedan put hvala vam svima na poverenju i što ste danas sa nama tu. Hvala Kosta, da li se vidimo? Sada se vidimo. Ok, evo i mene, ja sam Dejan Ranđić, u želji da što pre pređemo na ono što je tema, samo najprije da vas pozdravim. Hvala vam još jedan put što više stotina vas učestvuje u ovoj konferenciji. Kao što smo i navikli, prvi razgovor i usmerenje konferencije počinjemo kroz razgovor sa Dražom Damljanovićem, predsjednikom Srpske asocijacije menadžera i čovjekom koji vodi Schneider Electric u regionu. Dražo, dobar dan, da li si tu, da li se čujemo? Dobar dan, čujemo se. Dražo, već četvrti put razgovaramo kako o onome što je iza nas, tako i onome što nas čeka u nekom narednom periodu, da li sagledavajući samo narednih 7 dana, ali nadamo se sve više i više sagledavajući neki period koji dolazi. Sasvim logično, u prethodnom periodu, počeo od prošle konferencije i ovih prethodnih 7 dana, osnovni fokus i naglasak uopšte u poslovnoj zajednici je na temu predloženih ekonomskih mera. Kao što smo više puta pomenuli i na prošloj konferenciji i što si ti u krajnjem slučaju rekao, ono što je jako važno to je buduća brza primjena tih mera i sa druge strane vrlo jasni mehanizmi implementacije. Nadali smo se da ćemo na ovoj konferenciji imati nekoga možda iz Ministarstva financija ili Privredne komore Srbije da objasni tu implementaciju, međutim kao što smo čuli kroz nekakve poslednje najave, sutra će biti jasna implementacija. Da li možeš da nam daš nekakav tvoj komentar i uopšte o ovih prethodnih 7 dana, o dešavanjima i o dinamici u poslovnoj zajednici kao i o ovoj najavljenoj implementaciji? Pa mislim da je jako važno da ta implementacija bude razjašnjena što pre, da bi ljudi mogli da znaju prvo šta da očekuju de facto i kako da se postave, kako da primene sve te mere. Kao što sam već rekao, mere su što se privrede tiče dosta korektne, samo je sada jako brzo važno da ih brzo implementiramo da bi se umanjila, da kažem, posledice po zaposlene i po preduzeće. Kakva je dinamika u poslovnom okruženju? Pa mislim, generalno ja sam imao priliku poslednjih 7 dana pričam sa raznoraznim kolegama iz raznih preduzeća, iz raznih grana. Vrlo teško, zato što je prvo relativno sve neizvesno u smislu kako će se sve ovo završiti. Kad pričam i o Evropi, ne pričam samo o Srbiji, znači niko ne vidi tačno kada će ovo da se završi. Takođe svi pokušavaju da anticipiraju, da vide šta će biti posle, kako će se biznis odvijeti, kom brzinom će se stvari vraćati u neke svoje tokove i u mnogim zemljama, isto kao i kod nas, ljudi pokušavaju da shvate kako će se primjenjivati mere raznih podsticaja koje njihove vlade spremaju, da bi mogli da se pripreme za to. Tako da, generalno, prilično velika neizvesnost.
Ono što je sigurno, pošto ovo već sada traje prilično dugo u svim zemljama Evrope, pritisak socijalni postaje sve veći i veći. Ima jako mnogo ljudi koji su ostali bez posla, ima nažalost mnogo ljudi kojima je od meseca do meseca njihov dohodak ključan da bi preživeli i premostili sledećih 30 dana i taj pritisak se povećava. I ja zaista očekujem da će nažalost u mnogim državama to postati jedan od ključnih momenata koji će vlade morati da uzmu u obzir, jer ljudi mogu da izdrže neko vreme ovako, ali ne. Dobro, ono što čujemo, makar kao nekakvu zvaničnu statistiku, reklo bi se da, pošto jučerašnja statistika, da je broj ljudi koji je ostao bez posla u ovoj krizi zvanični je negde oko 3000 ljudi, što je, moramo priznati, ukoliko je ta cifra i dalje aktuelna, to je nekakav mali broj. A sada, da li misliš da je to odraz realnog stanja ili je u principu žargonski rečeno povučena ručna od strane poslodavaca dok se ne vidi kako će se odvijati poslovanje u ovom periodu i sa druge strane koliko će mere pomoći ili ne? Verujem da je to tačno što se tiče statistike i verujem da su mnogi poslodavci zaista pokušavaju da urade sve da sačuvaju svoje zaposlene, da im pomognu da prebrode ovu tešku situaciju. Međutim, moramo da imamo i vidu i samo zaposlene ljude koji nisu na evidenciji, koji su, da kažem, raznorazne zanatlije, poljoprivrednici. Pitanje je kako se oni uklapaju celu tu priču i kakvi su efekti na sve to. Ja mislim da generalno još uvek svi pokušavaju da zadrže trenutnu situaciju, baš što tiče za primjer koliko god to moguće, da upravljaju svojim troškom i koliko je to moguće, da sačekaju da vidi šta će se desiti. Zato je jako važno da te mere se što pre razjasne, implementiraju, da bi ljudi bili bar malo relaksirani u tom smislu. Siguran sam da kod nas postoji i određena vrsta nestrpljivosti koja je usled, koja je samim činjenicom da postoji jedna opšta neizvesnost po različitim linijama dodatno pothranjena. Ako pogledamo, ovo takozvano vanredno stanje i uslovi jako otežanog poslovanja su počeli pre nekih nešto više od 3 nedelje, iako sada deluje to kao nekakva večnost. Sa druge strane, čekamo implementaciju mera i znam da ovo pitanje ti verovatno postavljam već drugi ili treći put, ali moram da ga postavimo kao nekakav kontrolni faktor možda svako puta. Ako pred sobom imamo nekakav horizont, nadamo se brze implementacije i ako deluje mi da ta brza implementacija znači da nekakve prve pomoći kroz mere, bilo kroz zaduživanje, bilo kroz ove pomoć grantove, kroz 3 minimalca, odnosno kroz taj prvi minimalac i tako dalje, možemo očekivati početkom maja. Šta je tvoje mišljenje i šta je nekakav tvoj utisak koji dolazi iz poslovne javnosti, da li, pre svega mislim na SME-eve, da li oni mogu da izdrže do tog perioda? A da ne uđu u nekakve ozbiljne seče operativnih troškova koje znači otpuštanje ljudi. Da. One informacije koje ja imam su da većina njih uz teške muke može da dočeka to. Mnogo je bilo bolje da je to bilo ranije, zato što oni generalno svoje operativne troškove iz operativnih prihoda pokrivaju. Takođe ima puno njih koji su ušli u nekakve investicije i imaju, da kažem, i tu izloženost u smislu investicionih kredita. Mnogo je bilo bolje da je to bilo ranije, ali ok, verovatno i država radi najbrže što može da bi smanjila tu neizvesnost. Šta da kažem, nije lako, po meni je jako, jako bitno sada da svi mi se zapitamo kako će naše biznise izgledati u budućnosti, kako da ih oblikujemo da bi sačekali i mogli da preživimo kada sve ovo prođe. Hvala ti, da, tačno, to nam i jeste tema današnjih razgovora. Da li imaš nekakav utisak, da li imaš nekakav prvi uvid u kom pravcu ide ta transformacija? Znači, naravno, transformacija je
zavisnosti od delatnosti, u zavisnosti od organizacione strukture, u zavisnosti od kulture. Ali već rekao bih da se polako nameću nekakvi trendovi u smislu da dajem primer samo da li će biti više poslovnih putovanja na sastanke, da li ćeš ti putovati u budućnosti u neku, da li Poljsku ili Švedsku, ili ćeš na bazi ovog iskustva shvatiti da su putovanje na sastanak jedan besmisleno trošenje resursa? Sigurno će se to promeniti do nekle. Putovanje će biti 100% zato što ne postoje sve stvari koje mogu da se urade online. Ja to, nažalost, sada, da kažem, proživljavam svaki dan. Znači, sve je ovo u redu, ali efikasnost je vrlo upitna kada pričate i pokušavate da uradite neke stvari online. Svakako će biti mnogo manje nego što je bilo. To se bar meni čini u industriji u kojoj radim, ali će ih sigurno biti. Prosto ljudski kontakt je nezamenljiv i efikasnost rada grupe ljudi koja je na jednom fizičkom prostoru je višestruko veća nego kada, kao mi sada, svi sedimo za svojim računarima i, kako bih rekao, nemamo govor tela, koji je gro komunikacije koju ljudi imaju. Tako da, u tom smislu će se stvari izmeniti. Ono što je isto tako sigurno, sve industrije koje mogu na neki način da idu online, da li u tehnologijama, da li u upravljanju, da li u odnosu sa svojim krajnjim korisnicima, će brzinu svetlosti pokušavati da to urade posle ovoga. Dakle, ti misliš da ono što su uslovljene navike i nas u poslovanju, ali i ono što su u ovom trenutku uslovljena promena navika naših potrošača u zavisnosti od delatnosti, misliš da to neće biti samo trenutna promena i vraćanje nakon toga na staro, nego misliš da će da postoji šansa da to znači nekakav kvantni skok na neki sledeći stadijum u periodu nakon toga? Sigurno da će biti kvantni skok u mnogim granama industrije. I da će se navike potrošača i navike svih nas značajno promeniti u mnogim aspektima. U redu. Dražo, pre nego što pređemo na našeg sledećeg učesnika, da li imaš nekakvu, ako smem tako da kažem, poruku za ovu nedelju, kako našim dragim članovima, ali tako i svim onim ljudima koji nas prate, a koji muče ovu muku otežanog poslovanja u ovom periodu? Po meni glavna poruka je da sve u životu prođe, tako da će i ovo proći. Mi treba da iz ovoga izađemo prvo zdravi, da izađemo sa što manje, da kažem, kao ljudi, znači da podelimo teret i da izađemo, što bi rekli, zdrave glave takođe i hladne glave i da onda sačekamo šta će biti posle. Biće drugačije, ali prosto, neke šanse će se otvoriti, neki biznisi će se smanjiti, ali sve u životu prođe. Treba biti strpljivi i obazrivi i čuvati zdravlje. Dakle, budućnost je potpuno neizvesna, ali ono jedino što je izvesno to je da ukoliko mi ne budemo bili čitavi naše firme, onda mi u toj budućnosti nećemo ni učestvovati. Tako? Baš tako. Ok, Dražo, motivaciona, nadam, ajmo da ovo tumačimo kao dobru motivacijnu poruku. Hvala ti puno, sledećeg četvrtka ponovo radimo konferenciju, imat ćemo prilike, nadam se tada da pričamo o nekim opipljivim, konkretnim stvarima, jer nam je to sada izostalo. Hvala ti, Dražo, prepuštam nas Kosti da uvede sledećeg govornika. Hvala, Dejan i Dražo. Zamolit ću samo da vesti i se izveštaju da isključite mikrofone i kamere. Zadovoljstvo mi je da uvedem Vladimira. Vladimire, da li se čujemo? Čujemo se. Čujemo se. Vladimir Vučković, Fiskalni savjet, pre svega puno hvala na vremenu. Dobili smo puno pitanja kako ljudi koji nas prate i članova Srpske asocijacije menadžera. Ja bih počeo sa ovim. Dobio sam ovako, pitaj Vladu šta ga brine. Da, dobro pitanje. Onako direktno i onda čovjek iz srca odgovori. Nalazimo se u zoni sivih rešenja. Jako je teško dati odgovor koji će zadovoljiti sve i mislim da nam je svima to jasno. Tako da uvek se može naći zamerka i nekom predlogu i nekom rešenju i zato moramo zaista da budemo strpljivi i da pažljivo svi merimo i predloge i mere. Hvala vam na pozivu, na učešću. Ja sam pratio prethodne konferencije, bile su odlične, zaista ste od početka krenuli. Dobro je što ste imali sagovornik iz različitih oblasti, naročito mi se sviđa što je u nastavku današnje
konferencije posvećena pažnja privredi i privrednicima, to je ključno. Ono što obeshrabruje što od početka postavljate neka pitanja na koje i dan danas nemamo odgovore, to je upravo ovo zašto se kasni, neke konkretne stvari ljudima nisu poznate, pitaju stalno, tako da to je ono što je loše. Vlado, kako vi, uz potpunu svest da ne možemo da sagledamo ovaj, u celosti efekte mera koje su na stolu, koje su predložene, trudimo se da ovi razgovori budu koliko je to moguće bez dlake na jeziku, čak i ako ovaj, i prošli put smo, da kažem, isprovocirali da se ranije odgovore na neka pitanja poput toga da li ljudi da isplate poreze i doprinose na zarade koje su išle za mart mesec. Kako vi komentarišete efekte ovih mera? Da, mi smo juče dali jedan izveštaj gde smo se potrudili da objektivno naravno sagledamo sve. U najkraće, mere orijentisane ka privredi su dobre. Mera na strani tražnje, to je onih 100 evra svakom punoletnom građanu, je loša mera. To je prva ocena, naravno može da se uđe u neke detalje. Što se privrede tiče, stiče se utisak da je urađeno ono što je bilo moguće, a da opet to nije samo... Vlado, na trenutak smo vas izgubili. Na papiru da se kaže da se... Vlado, izgubili smo vas bili na trenutak, ako se ponovo desi, slobodno isključite kameru ili već sada... Ovaj... Aha, ajde da probamo, valjda, možemo, da jasno da obavezu. Da, dakle, na strani privrede, mere usmerene ka privrede su osnovi u redu, mera 100 evra isplate nema nikako ekonomsko niti socijalno utemeljenje. Vlada je uspela da nađe neku meru, da taj paket pomoći privredi bude izdašan u nekom budžetskom smislu, da bude u skladu s mogućnostima zemlje, da to nije ni previše jak paket u smislu da ugrozi neku makroekonomsku stabilnost, a ni previše mali paket da ne pruži nikakvu pomoć i da sve to bude kozmetički. Jel me čujete sad? Čujemo se odlično, evo baš dva vrlo, vrlo konkretna pitanja. Da. Neizvesno je kada će konkretno mikro, mala i srednja preduzeća imati priliku da pristupe, da kažemo, paketu mera, da ne govorimo sada da su još uvek, postoji najava, ali još uvek nisu poznate procedure. Da li imate neku procenu koliko mogu da izdrže do tih mera, da li to da je rađena neka takva prva procena, to je jedno. A kako tumačite sada dve stvari? Jedna je iznos koji je iskomuniciran, koji će ići kao direktna ili indirektna pomoć, i sa druge strane zaduživanje koje se najavljuje. Da li ste merili efekte te, da kažemo, sinergije te dve aktivnosti? Da, odlično pitanje, ako nešto zaboravim da me podsjetiš. Dakle, šta je bilo prvo? Prvo su mikro, mala i srednja preduzeća. Yes, dakle, da li mogu da smatramo da utiče vrlo da će to da se desi u aprilu, u maju, u junu? Naravno. Mislim da niko nema neko istraživanje, možda imaju u privrednoj komori neke sveobuhvatnije poglede. Stvar je malo i osjećaja. Kada pričate s nekim, kažu nećemo uspeti, neki kažu morat ćemo. Moj utisak je da će morati da se izdrži, to je jedna stvar. A druga stvar je nada da je vlada zaista čula vapaje svih privrednika i struke i da ćemo sutra, ako se to saopšti, imati jedno prijatno iznenađenje da će mere biti brže. Dakle, mislimo na isplatu onog minimalca. Ja nemam iskreno nikakve podatke, ni ovo nagovešte da će tako biti, ali i čini mi se da je problem, to može da se ubrza i nadam se da će stvar... Vlado, molba da isključite kameru. Nije lako, ali krajnju li... Jel? Nisam. Mislim da i u probi smo imali sa netom. Aha. Jel da isključim kameru, jel? Da, mislim da će to malo da lakše protok. Eto, omak da vas pitam vezano za ovo drugo pitanje, sinergija tog zaduživanja uz ovaj paket mera, kako onda se gledava te efekte na fiskalnu stabilnost? Da, evo meni malo koči, jel se čujemo sad? Čujemo se. Sad je dobro. Da. Jel možeš da ponoviš pitanje? Seckalo mi je malo. Ja se izvinim. Sinergija zaduživanja države u ovim okolnostima zajedno s paketom mera, kako to utiče na fiskalnu stabilnost? Da. Rekao da je paket...
da neku pomoć, mada to nije dobro iskomunicirano. E, jel se čujemo? Sad se čujemo dobro. Samo iz početka ako može. Jel se čujemo možda sad bolje? Čujemo se. E, ja se izvinjavam, ne znam, dobro sve je rad. Sve okej, okay, sve okej. Okay. Ovaj, dakle, konkretna pomoć privredi je 800 miliona evra. Komunicira se neka brojka od 5 milijardi evra, ali to nije sve pomoć. Praktično jedino ono što se poklanja iz budžeta jesu ti minimalci, a ostalo je odlaganje plaćanja obaveza i deo koji će banke angažovati. Dakle, to je najkonkretnije. Bilo kako bilo, država će morati da se zaduži ove godine u zamašnom iznosu, mi procenjujemo na oko 6,5 milijardi evra, jer i ranije smo imali neke obaveze koje se svakako plaćaju ove godine, nove mere nameću novi trošak budžetu, tako da taj iznos uopšte nije mali. Naročito ako se ima u vidu da postoje naznake da će biti teže i skuplje zaduživanje na međunarodnom tržištu, jer mnogi hrle da se zaduže zbog čitave krize. Dakle, to je vratno i neophodno, da li vas brine taj sad efekt sinergijski, rekli smo da ode direktna financijska pomoć je oko 800 miliona eura, ostalo jesu odložene obaveze svih nas koji poslujemo u privatnom sektoru, u sinergiji sa tim zaduživanjem, da li vas brine efekt kasnije? Ajde za sada ne previše, kako sada stvari stoje, moći će to da se izgura, zaista nam ne bi bilo dobro da imamo i makroekonomske probleme i da to bude nakon krize. Dakle, za sada se to ne vidi, očekuje se da preduzeća mogu da računaju na stabilne cene, na stabilne javne finansije, naravno sve zavisi koliko će sve da traje i da li će se ova ocena promeniti. Vladimir, da li ste vi u okviru saveta, vi ste savetodavno telo, da li ste vi pričali o tome šta bi moglo da bude neki dodatni paket mera, mi smo u okviru ovih konferencija razgovarali o nekim sektorskim merama, da li vi vidite nešto što biste mogli da iznesete kao savet, kao predlog? Za sada je rano, hajde da vidimo da se primene ove mere i kako će krenuti privreda i punjenje budžeta za par meseci. Ono što ja lično, o čemu sam razmišljao, je sledeće. Ako stvari krenu nekim dobrim scenarijem i privreda krene da radi u nekom trenutku za mesec, dva, tri dana i budžet krene da se puni i vidimo da to nije toliko strašno na svetskom, regionalnom i nacionalnom nivou, onda možda treba razmišljati da od nove godine ove obaveze koje će dospevati, ove odložene poreske obaveze, da se u tom trenutku diferenciraju. Možda da se nekome u potpunosti oprosti, da se otpiše dug, možda nekome ko je malo bolje prošao da se da određeni procenat, a da oni koji su najbolje izašli iz krize, a ima i takvih, da odložene poreze i doprinose plaćaju. Mislim da bi to bio taj sledeći korak i da bi se time odgovorilo na ono što i privreda često zamera, da je taj deo poklona zapravo mali, a da će sačekati prevelike obaveze nakon ove godine. Hvala i pre nego što vedem Dejana ponovo, prosto ako imate neki komentar na to, mi smo i prošli put razgovarali o tome da li krediti koje će sada u ovom talasu davati banke, koji deo njih će zapravo biti novi krediti, a koji će biti iskorišćeni za zapravo reprogram onih postojećih, to je nešto što da kažem brine čitav sektor. Da, mislim da tu nismo imali puno izbora. Država nema ni znanja ni kapaciteta da sama finansira, sem nešto malo preko fonda za razvoj, a i to je upitno imajući iskustvo kako je sve funkcionisalo. Dakle, moralo je da se ide na poslovne banke, a tu onda zaista imamo rizik da deo kredita ode na ono na što nije zamišljeno. Dakle, ako ideja da se pomogne u premošćavanju likvidnosti, a banke usmere novac ka pokrivanju nekih svojih možda ranijih loših kredita, onda bismo bili u zoni loših rešenja. Načuo sam da će ovo biti na neki način pokušano da se spreči u smislu da se ograniči koji procenat kredita će ići za refinansiranje. Mislim da je to dobro. To je jedna stvar, a druga je ono što smo zaista s pravom čuli od privrede, da se uproste procedure. Ako privrednici budu morali da vade sve papire koje ne mogu ni da izvade u ovom trenutku zbog zabrane kretanja, ako se traže neki uslovi koji su bili
veoma oštri prilikom standardnog kreditiranja, bojim se da ova mera neće dati veliki efekt. Vladimire, hvala puno, da, svi se ovaj, nadamo konkretnim procedurama koliko sutra. Dejane? Hvala Kosta, hvala Vlado, mislim da nam je Vlada i dao neka usmerenja kojima smo se nadali i nadam se da nas i dalje čuju kao što su nas čuli i prethodnih nedelja i da će taj najavljeni sutrašnji plan implementacija obuhvatiti neke od ovih elemenata. Nastavljamo dalje, uvodim naše goste paneliste, to su Nebojša Mandić iz DHL-a, Dragomir Kostić iz Atlantic Grupe i Miloš Jauković iz Deleza, odnosno nama poznatog Maxija. Ovaj odabir panelista smo i napravili da bi videli kako funkcioniše taj takozvani živi sektor u ovom periodu, odnosno mogli bi reći da naši današnji panelisti dolaze između ostalog iz onog sektora koji nas upravo snabdeva svim onim neophodnim i artiklima i namirnicama, kako nas kao građane, a tako i privredu u ovom periodu. Dakle, vi predstavljate onaj deo privrede koji vrlo intenzivno posluje u ovom periodu i koji se verovatno, neki će reći da ste možda vi oni koji ste bolje prošli za sada, ali sam siguran da to znači da se suočavate sa brojnim izazovima koji su pred vama. Nebojša, krenuću od vas. Bavite se logistikom. Preko vas brojni privredni subjekti uvoze, rade izvoz, logistika, transport i tako dalje. Kako to izgleda u ovom sada periodu? Znamo da je bilo brojnih problema onim prvim danima dok se nisu utvrdili ti koridori, prolazi vozači i tako dalje. Da li funkcioniše promet roba preko granice, preko okeana? Da li je koliko je usporen i u krajnjem slučaju ono što sigurno zanima one koji polako će ući u tu vrstu, ponovo vrstu privredne delatnosti, koliko su se promenile cene? Hvala Dejane, da iskoristim priliku da se zahvalim Srpskoj asocijaciji menadžera i ICT Hubu na ovoj inicijativi. Zaista su i prethodne tri konferencije bile jako interesantne i nadam se da će i ova današnja biti. Hvala i na ovom pitanju. U logistici uvek živo, pa je živo i ovih dana. Mi koji uvozimo repromaterijale za naše fabrike u automobilskoj industriji, koji izvozimo naše gotove proizvode iz te iste automobilske industrije, farmaceutske industrije, mašinske industrije po čitavom svetu, praktično smo u januar ove godine počeli da osjećamo poteškoće na globalnom svetskom nivou. Ove godine se nekako ta kineska nova godina, pošto ceo svet uvozi jako puno iz Kine, poklopila sa špicem pandemije COVID-19 u Kini i ceo se taj praznični pa deo i borbe protiv COVID-19 produžio u Kini i to je napravilo jedan veliki čep. Taj čep je rezultirao time da ceo svet je želeo da dođe do svoje robe na neki normalan način, a to nije bilo moguće jer su gradovi bili zatvoreni, luke su bile zatvorene, govorimo o Kini, i naravno i aerodrom. Onda je došao neki drugi talas, kada se sve to preselilo u Evropu i od sredine marta, kada i mi ovde imamo vanredno stanje. Sada se Kina vraća polako u normalu, aerodromi su se otvorili, luke su se otvorile, što se transporta robe tiče, ali mi imamo određene izazove ovde u Evropi, imamo i kod nas, ali ih rešavamo. Znači, međunarodna logistika je živa, međunarodna logistika funkcioniše. Ono što je takođe dobro, naši najveći klijenti, a to su fabrike u čitavoj Srbiji, su takođe žive. Neki od njih su najavile nedelju dana, dve nedelje da će prestati sa radom, ali to je zaista minimalan efekat kad se uzme ceo volumen onoga što oni uvoze i izvoze u obzir. Globalni je izazov. IATA, Svetska asocijacija za avio saobraćaj, prognozira samo do kraja juna, a niko nema kristalnu kuglu i ne zna dokle će sve ovo da traje, da će 2 miliona letova u svetu biti otkazano. To je šteta koju će avio saobraćaj da pretrpi,
preko 250 milijardi dolara. Imali smo juče i ovih dana izjavu iz našeg ministarstva da će veliki broj letova biti otkazan i da će šteta za saobraćaj u Srbiji biti 700 miliona evra. Tako je, najviše pogođen tu putnički saobraćaj, roba ide. U prvim danima, sredinom marta, imali smo velike poteškoće na terenu. Da li kamion sme da ide, da li vozač koji je naš državljanin mora da ide u 14-dnevni karantin, da li stranac sme da uđe, jer je strancima zabranjeno sada dođe. Znači, bilo je puno otvorenih pitanja, ali vrlo brzo Evropa i Srbija su na neki koordinisan način došli do toga da roba ne sme da stane. To je zaista neka poslednja mera koju bi trebalo bilo ko da uzme u razmatranje. To je dobra informacija, Nebojša. Naravno, da li će roba putovati zavisi od onih, da li će postojati oni koji robu mogu da daju i da li će postojati oni koji robu trebaju. Ali vi ste upravo između. Dakle, za poruka za sve one koji u narednom periodu trebaju nešto da nastave da uvoze, za sve one koje treba da nastave izvoz, poruka je da stvari funkcionišu. Kako stojimo sa troškovima po tom pitanju? Troškovi su uvećani. Ja bih ovde, pošto sam pomenuo avio saobraćaj, najveće povećanje troškova je u avio saobraćaju. Ali avio saobraćaju uglavnom ide roba veće vrednosti u nekim regularnim uslovima. Ali ovo bih sada povezao i sa promenom očekivanja klijenata, uvoznika, izvoznika i njihove spremnosti da budu konstruktivni u vanrednim okolnostima. Do sredine marta imali smo situaciju da se svaki, bukvalno svaki deo, element troška za jedan logistički transport iz Kine do Srbije ili Srbije do Amerike gleda da li može niže, da li može ovako, da li može onako. Od sredine marta na našem tržištu klijenti koji su aktivni, koji se bore da zadrže svoju proizvodnju, u principu prihvataju da mi radimo u uslovima vanrednog stanja, da cene variraju i spremni su da plate više za sigurnost da svoju robu dobiju ili da je otpreme. Tako da to je jedna promena, da kažem, sa strane klijenata koja nama daje određenu podršku i daje nam određenu fleksibilnost da kreiramo rešenje. Ono što se dešava kada je, recimo, pomorski transport u pitanju, tu su cene praktično nekom višem stabilnom nivou. U avio saobraćaju, ako govorimo o uvozu iz Kine, cene su povećane 5 puta. Jasno. Ako govorimo o izvozu iz Evrope i Srbije, cene su otprilike 100% veće, 2 puta veće. Do sredine marta to je sve bilo neprihvatljivo i nezamislivo, danas je postalo normalno i tu se i naši klijenti i mi zajedno sa njima borimo da taj sistem održimo što duže koliko god možemo. Okej. Okay. Hvala ti, Nebojša. Pitanje za gospodina Jaukovića, odnosno za Delez. Vi ste neko ko u ovom sada periodu prethodnih nedelja je imao veliki operativni udar. Dakle, ljudi su pohrlili i na vaša prodana mesta, naravno i na prodana mesta drugih lanaca, ali vi ste samom činjenicom da ste, ako ne najveći, jedan od dva najveća tržišna igrača, svakako primili veliki deo tog udara. Kako operativno to podnosite? Kako ste, kako, u najkraćem, kako je izgledalo prilagoditi više stotina prodanih objekata novim okolnostima, logistici za prevoz radnika, uslovima bezbednosti i tako dalje, i naročito, ako smem da kažem, to je nešto što je, mislim, bit će svakako interesantno i kada prođe ova kriza da sagledavamo kao case, ali ono što je naročito verovatno interesantno, to je i važno, to je kako održavate živ status vaših dobavljača, koliko je sada intenzivirana komunikacija, da li oni mogu da isprate ovu novu dinamiku koju nameće polica, tako da se izrazim. I ako smem još jednu stvar da kažem, da li vaši dobavljači, pošto među njima ima i velikih sistema kao što je sistem u kome, koji vodi gospodin Kostić, ali ima i veliki broj malih dobavljača, da li oni mogu da računaju na vašu fleksibilnost možda kroz drugačije valute plaćanja ili kroz neku, na taj način, indirektnu pomoć u ovoj krizi? Pre svega dobar dan i hvala vam na pozivu i hvala na pre svega ovoj sjajnoj ideji da se na ovaj način, eto, svake nedelje
vidimo, čujemo i da razmenimo neke iskustva. Evo ja ću da krenem od ovog prvog pitanja i tu ću se negde nadovezati na ovo što je Nebojša upravo rekao. Kao što smo rekli da roba ne sme da stane, tako je i u Srbiji svuda jako bitno da kažemo da hrana ne sme da nestane. Znači, mi smo u ovom momentu zaista morali da budemo potpuno pripremljeni i da se negde u 24 sata prebacimo na jedan potpuno drugačiji režim rada, gde smo morali da se uklopimo u sve ove restrikcije koje su sa vremenom negde i povećavale, odnosno samo to vreme i radno vreme radnji, ali i mogućnost snabdevanja što našeg distributivnog centra, što naših radnji se nekako sažimalo i u tome smo do ovog momenta uspeli sa jednom, ajde, potpuno izvešnošću da koliko god ovo bude trajalo, nadamo se da neće tako dugo, mi ćemo uspeti da ovu svoju funkciju koju sada imamo, a to je pre svega snabdevanje stanovništva u potpunosti ispunimo. E sad, kako smo uspeli u tome da, ako ništa drugo u Srbiji, nemamo ni u Delezu, ali i kod drugih maloprodavaca, da nemamo one slike koje smo videli na puno mesta u Evropi i u svetu, da su jednostavno rafovi prodavnica ili prodavnice ostajali negde čak i danima potpuno prazni. To u Srbiji apsolutno nije desilo, iako su čak negde i ti indeksi tražnje, bar po onome što mi imamo kao podatak iz zemalja u kojima Ahold Delez posluje, to su pre svega, ovde se odnosi negde na Belgiju, Holandiju i možda Češku i Grčku kao nama negde bliže zemlje, indeksi su bili približno identični. Znači ono što je tamo bila veća tražnja, to se desilo i ovde u Srbiji. Da li možete da podelite neku informaciju po pitanju tražnje i naravno po pitanju nekih pojačanih prometa, ono što možete da podelite sa nama, koliko je to bilo više u prošle godine? Mogu tražnju, zato što opet mi to moramo da gledamo u nekakvom vršnom periodu koji se desio negde dva puta u martu, što smo opet negde mi i pretpostavili. Ta tražnja se na različitim nekim grupama artikala u proseku negde kretala 2 do 4 puta, zaista je to variralo i od dana do dana i kroz neke nedelje. Imali smo naravno i one ekstreme gde su tražnje išli preko 20 puta i gde je zaista bio neverovatan jedan izazov da redefinišemo kompletan lanac snabdevanja i naš sopstveni, ali naravno da u vezi sa našim dobavljačima nađemo jako brzo odgovor i neke potpuno nove modalitete rada da bismo maksimalno poboljšali protok do prodavnica i da bismo uspeli da u najkraćem roku ponovo snabdemo prodavnice. Tako da, jako je to bilo promenljivo, definitivno je tražnja u martu bila povećana, ona je bila znatno povećana. Opet kažem, jako je teško i nezahvalno govoriti o nekim tačnim procentima, jer je to variralo negde od kategorije do kategorije raznih proizvoda, ali smo mi jednostavno imali, ajde da kažem, i dobre planove na kojima mi kao opet deo velike grupe radimo godinama, znači sve one vrste rezervnih planova, kriznih planova, gde smo mi zaista u roku od nekoliko sati sa jednog normalnog modela uspeli da pređemo na potpuno drugačiji krizni model, naravno ne sami, naravno sa svojim dobavljačima i pre svega sa svim onim ljudima i našim i ljudima koji nam daju nekakve servise i podrške. Uspeli smo zaista da obezbedimo da sistem ni u jednom momentu ne pukne, nego da ne bude ni blizu toga da dođemo u takvu situaciju. Jednostavno, ajde da kažem, imali smo i malu možda prednost što kao veliki deo velike grupe smo vrlo dobro znali nekih 3 nedelje unapred šta dolazi. Znači, upravo iz ovih zemalja gde su se ove krizne situacije desile od 2 do 3 nedelje pre nas, mi smo znali šta dolazi. I ovde smo se jako dobro spremili, tako da smo mi, ako tako mogu da negde uprošćeno kažem, svoj distributivni centar, svoje kapacitete i svoje radnje negde unapred pripremili i obezbedili imamo dovoljne količine robe. Naravno, da kažu dobavljači, gospodine Jaukoviću, vaši dobavljači su od distributera stranih brendova preko domaćih proizvođača,
a među tim domaćim proizvođačima postoje i veliki sistemi, ali postoje i oni mali, upravo izloženi dobavljači sada koji, da li oni mogu da izdrže i platnu dinamiku koja je zacrtana u nekom periodu koji je od pre krize, da li mogu da izdrže praktično povećano izbacivanje robe na policu koje zahteva i neke njihove dodatne rezerve u likvidnosti? Pa za sada smo u tome uspeli. To je ono što je jako, po meni jako pozitivno i po nama u Dele Srbije jako pozitivno, što negde pokazuje, ako tako mogu da kažem, i otpornost čitavog sistema, ne samo trgovine. Trgovina je definitivno se pokazala kao vrlo pouzdana u ovom momentu u Srbiji, ali su se pokazali i najveći deo dobavljača i proizvođača, lokalnih proizvođača, vrlo, vrlo otpornim i vrlo pouzdanim. Mi smo daleko više problema, to moram da kažem, imali sa nekim grupama proizvode, nekim robama koje mi nabavljamo iz inostranstva i tu smo imali neke manje prekide i možda otežane okolnosti, dok to makar na nivou Evrope, Evropske unije nije rešeno kroz Green Lines i kroz neki pojednostavni princip koji sada relativno dobro funkcioniše. Tako da je negde i tu u ovom momentu više, ako mogu da kažem, pozitivnog bilo na strani domaćih dobavljača nego čak i nekih partnera koji se, bar u našem slučaju, nalaze u inostranstvu. Naravno, tu smo i mi pokazali punu fleksibilnost. Ta fleksibilnost je bila jako bitna da postoji sa obe strane i gde god je to bilo potrebno, mi smo nekim različitim merama pomogli našim, pre svega našim partnerima, tako ih i zaista tretiramo, da što bezbolnije prođu kroz ovaj prvi udar koji sada evo već traje skoro mesec dana i sigurno da ćemo zajedno uspeti da do kraja ove krize ostanemo u tom ritmu, ali i da budemo pripremljeni za dan posle i sve one dane koji dolaze nakon okončanja ove krize, da što pre vratimo nivo, ajde da nazovemo, ekonomske aktivnosti u zemlji. Dakle, fleksibilni ste, spremni ste da razmatrate, ako smem tako da kažem, čak case by case, da bi... Case by case, da. Ok, hajde da čujemo jednog od vaših većih dobavljača, ali nekoga ko nas upravo snabdeva kako domaćim, tako i nekim inostranim proizvodima. Gospodine Kosiću, Atlantic Grupa je jedan vrlo kompleksan sistem, čak i ukoliko posmatramo isključivo poslovanje na srpskom tržištu. Vi proizvodite, vi zapošljavate, vi distribuirate, vi uvozite, vi izvozite. Ne znam da li sam pobrojao sve, ali verovatno sam pobrojao neke od najvažnijih delova operacije koje sprovodi Atlantic Grupa. Kako stojite u ovom periodu, kako podnosite udar krize na raznim poljima, kako ove proizvodnje koju obavljate u Srbiji, kako po pitanju distribucije plasmana, a kako po pitanju uvoza i izvoza? Atlantic Grupa, pored rada na srpskom tržištu, imamo prisustvo u celoj regiji, uključujući Austriju, tako da, kao što je Miloš rekao, mi smo imali neke informacije kako se stvari odvijaju, pa smo se na vreme spremili, pritom i procedure i sve ono što čini jednu veliku organizaciju nam je omogućilo da se relativno u kratkom vremenu pregrupišemo, mada konstantne promene koje su dolazile od strane države u smislu ograničavanja kretanja i svih tih drugih mera koje su donete u cilju zaštite zdravlja stanovništva su iziskivale konstantno prilagođavanje. Tako da, što se proizvodnih naših delatnosti tiče, mi poslujemo sa 5 lokacija u Srbiji i svaka od njih ima svoju problematiku, ali uglavnom uspeli smo da se organizujemo i da u skladu sa mogućnostima prilagodimo uslove proizvodnje i da ostavimo proces proizvodnje na najviše mogućem nivou. Na taj način uspevamo da obezbedimo kontinuiranu proizvodnju za sve proizvode koje proizvodimo, dakle od stokoštarka, dakle preko kompletnog konditorskog programa. Naravno, fokusirali smo se na najvažnije artikle, najobrtnije artikle. Radimo u smenama po 12 sati, stvar je organizacije, da kažem, tu veoma bitna. Nemamo izazova ni sa sirovinama, ni sa
zaposlenim, dakle jednostavno svi kapaciteti su u maksimalnom pogonu. S druge strane, isto tako u celoj ovoj situaciji imamo nesmetani priliv sirovina iz inostranstva i cela naša logistika funkcioniše ok. Plasman robe na tržištu se odvija kroz naš distributivni sistem i tu, evo, kao što je Miloš rekao, smo i mi dobro se snašli i organizovali i za sad to nesmetano funkcioniše, mada je veoma zahtevno i potražnja je velika, prodavnice rade 8 sati dnevno, u tom vremenskom periodu treba isporučiti robu, složiti naborice. Ono što, zašto ste imali nekada 16 sati, sada imate 8 sati. To sam upravo to i nemamo vreme pre i vreme posle, nego je sve spakovano u taj jedan uzak vremenski okvir i to je ograničavajući faktor, tako da u ovom trenutku svi smo fokusirani na najvažnije robe, toga ne fali, sirovina takođe ne fali u internacionalnom ovom delu izvoza i uvoza sirovina. U početku, kao što je Nebojša bio rekao, u početku marta je bio, da kažem, bilo neke konfuzije i zastoja i neizvesnosti po pitanju vozača, njihovog tretmana i tako dalje. Međutim, to je sad se relativno stabilizovalo i uglavnom nam sve robe stižu normalno. Rekao bih da jedino ka Italiji imamo izazova da naši vozači ne žele da idu da preuzimaju robu u Italiju, pogotovo ne u severnom delu Italije. To je možda jedino, da kažem, područje gde imamo, da kažem, nekih manjih poteškoća, ali i to se prevazilazi. Gospodine Kostiću, pre nego što dam Nebojši reč, i pre nego što vas kasnije pitam i o nekakvim prilagođavanju biznisa za neki budući period, imamo veliki broj pitanja i od strane medija koji nas prate i od strane ljudi koji vode poslovne subjekte. Postojao je komentar premijera od prethodnog dana koji je se mogao protumačiti kao mogućnost zatvaranja velikih firmi, velikih proizvodnih sistema na period od 7 do 14 dana. Moramo uzeti ovo sa rezervom, zato što moguće da je bio... Da, mi smo tražili danas i malo interpretaciju od Privredne komore, jel ta izjava, ne znam odakle je potekla, da sad ne bih ja slobodno tumačio iz kojih razloga je izneta. U svakom slučaju mi trenutno nemamo nikakve informacije konkretno po tom pitanju o obustavljanju proizvodnje na 15 dana. Jasno je da je eventualni razlog za razmatranje tih mera su razlozi, zdravstveni razlozi zaustavljanja pandemije. Kakav je iz ugla poslovnog subjekta i iz ugla nekoga ko praktično učestvuje u tom jednom složenom lancu snadbevanja tržišta određenim proizvodima, kako gledate na potencijalno na uvođenje te mere? To svakako bi značajno otežalo situaciju, no međutim mi ne poslujemo just in time, što bi se reklo, po tom modelu, nego imamo i određene zalihe gotove robe koje nam omogućava da i ako taka neka mera bude doneta, mi ćemo biti u mogućnosti da, verujem, sasvim solidno, da kažem, čak da kažem, nesmetano snabdevamo tržište robom, naravno ukoliko ta mera ostane na takvom nekom nivou od 15 dana. Ukoliko to bude nešto duže, tu je sad već teško reći, ali kažem, s obzirom na sve ono što mi kao proizvođači i distributer drugih proizvoda činimo, je sa maksimalnim nivom zdravstvene zaštite i verujem da će nam to omogućiti da nastavimo nesmetani rad. Nebojša, obzirom da je tema, pored toga što smo razgovarali o tome kako smo funkcionisali u ovom periodu, tema nam je i kako će se uopšte poslovno okruženje i načini obavljanja biznisa, pored toga koliko će ovo prilagođavanje i unapređenja u skladu sa ovom situacijom, koliko će ostaviti, neću reći trajne posledice, već koliko će prerasti u nekakve zaista buduće izmene načina poslovanja.
Znam da se vi bavite, vi kao DHL, bavite se praktično logistikom i transportom za velike poslovne sisteme, ali zloupotrebit ću tvoje prisustvo i to je veliko znanje na nekakav, ako smem tako da kažem, osvrt i tvoje mišljenje kada su u pitanju rastuća potreba shippinga, neću reći kurirskih službi, ali porast ove, da kažemo, e-commerce-a i prodaje koji je u ovoj krizi bio nužnost i potreba, koliko misliš da može biti ispraćen i koliko može biti naša budućnost i realnost u nekom narednom periodu? Da, razumeo sam pitanje, odlično pitanje, hvala na tome. Moje duboko uverenje je da svet posle ove krize neće biti isti kao pre. Jer zaključak izvlačim iz toga što i posle ranijih kriza svet nije bio isti. Kada je bila ta svetska ekonomska kriza u septembru 2008. dok svet nije shvatio da nikada neće biti kao do septembra 2008. nije krenuo napred. Kada je to prihvatio, onda su stvari počele da se menjaju. Ja mislim da će biti sigurno nekih promjena. Slažem se potpuno sa Milošem i sa Dragomirom, i mi smo naravno u jednom vrlo kratkom roku od dan, dva, s jednog normalnog načina rada da dođemo svi ujutru u kancelariju, rukujemo se, ispričamo se, pogledamo neke regularne stvari i počnemo normalno da radimo, prešli na neki rad od kuće, gledamo se preko ekrana, pričamo o mobilnim telefonima. Ja mislim da će sada digitalizacija između nas i naših klijenata ubrzano se razvijati i ona se sada već razvija i mislim da će veći deo interakcije digitalnim putem kroz naše specifične aplikacije se odvijati u budućnosti, nego što bi to bio slučaj možda da do ovoga nije došlo. Dakle, misliš da će jedan, jedan solidan deo nekakvih novih praksi preživjeti i prestanak krize i postati neka buduća realnost? Duboko sam uveren u to. A takođe i ta kapilarna dostava do poslednje adrese, svake adrese koja sada, vi imate sada i neke male biznise kod nas. Mi govorimo o tome da su mala, srednja, mikro preduzeća ugrožena. Jesu i treba biti realan, mnogi imaju ozbiljne probleme i bore se za opstanak. Ali nađite stolara koji proizvodi stolove za Stony Dennis. Naredne dva meseca ne možete da naručite nijedan, zato što je potražnja otišla ko zna koliko desetina puta gore. Znači, neki mali poslovi, govorimo o malim preduzetnicima, suočavaju se sa ogromnim rastom. Tako da će te dostave koje dostavljaju te krajnje potrebe, imate sada dnevnu štampu koja je svaka dnevna novina može se naručiti do kućne adrese. Ja sam to godinama maštao da ustanem subotom i nedeljom ujutru i da imam sve novine na svojoj kućnoj adresi kad pijem prvu jutarnju kafu, da je bilo nemoguće. To je sada za dva dana postalo normalno. Tako da mislim da će te promjene ostati, da će jedan dobar deo ovih promjena ostati za buduće. Ok, Nebojša, znam da te čeka sledeća poslovna obaveza i da nećeš moći sa nama da ostaneš do kraja ovog panela, ali pre nego što nastavim sa drugim sagovornicima, želim da ti se zahvalim što si učestvovao i znam da ćeš i dalje učestvovati u ovome. Nastavi da pomažeš našim privrednim subjektima da što nesmetanije uvoze i izvoze kao što radiš i do sada. Hvala ti, ako smem tako da kažem, dopuštam ti da napustiš ovu konferenciju. Okay. Hvala na razumevanju. Hvala ti, Nebojša. Miloše, sa Nebojšom smo sada dotakli neku temu rastućeg e-commerce-a. Vi ste jedan od pionira na našem tržištu snabdevanja sa Maxi online shopom koji je već godinama virtualna prodavnica. Sa druge strane, koliko je, želim da čujem od vas koliko nam je e-commerce nametnuto, siguran sam da imate jako povećanu potražnju za tim vidom poslovanja. Da li uspevate da odgovorite na nju i sa druge strane, kada je u pitanju transformacija biznisa, da li mislite da će ta potražnja sada nastaviti da bude povećana u odnosu na period pre krize i nakon što se kriza završi? Da li smo na taj način možda došli u poziciju da su makar inicijalno navike potrošača promenjene ili su potrošači spremni da promene navike? I
Da li ćete nastaviti da agresivnije razvijate online prodaju u periodu nakon krize u odnosu na period pre? Zato što moram priznati da i vi kao i drugi dosta ste konzervativno gledali u periodu pre krize na to, odnosno fizičko mesto prodaje, offline prodaje je bila definitivno forsirana kao primarni kanal. Evo ovako, Dene, odlično pitanje. Opet, ako mogu da krenemo od ovog poslednjeg dela, znači od ovog kraja, od trećeg pitanja, a to su promene navike potrošača. Definitivno, jedan deo onoga što sada već vidimo da je neka promena u navikama, verujemo da će opstati, ako tako mogu da kažem, i ovde na tržištu Srbije. I pre svega mislim na dve stvari, ajde, koje mi bar vidimo da će se ovde desiti, to je da će ljudi mnogo, mnogo više i u buduće voditi računa o bezbednoj kupovini i bezbednoj hrani. To će biti broj jedan i to je nešto što mi verujemo da se neće vratiti, ako tako mogu da kažem, na neke pozicije koje su u Srbiji bile pre ovih događaja i pre ove krize. I to je nešto što je već neka vrsta trenda u Evropi i svetu koji će u Srbiji samo dobiti na nekom ubrzanju, nekom značaju. Druga stvar koju mi vidimo je da će se sve više ponovo orijentacija vršiti ka lokalnim proizvodima, lokalnim dobavljačima, što je s jedne strane jako dobro za lokalnu ekonomiju i velika šansa za lokalne privrednike ili mala neka preduzeća, pa se tu isto slažem sa Nebojšom da će se otvoriti čitav set možda novih mogućnosti za ljude koji su spremni da vrlo brzo uđu u to i onaj ko prvi prepozna neke šanse, uđe u neke nove proizvodne programe ili možda čak u neke, ajde nazovemo, doskorašnje niše, uspeti da napravi jako dobar posao ovde u Srbiji. I onda dolazim na to što je onaj e-commerce ili online biznis, da, on je sada, ako mogu tako kažem, pod velikim pritiskom i on sada višestruko raste od onoga što je bila situacija do pre samo, ajde da kažemo, možda 30 dana ili mesec dana. I to će biti jedna od posledica svih ovih dešavanja, da će i razvoj online biznisa i u tom, ajde da kažem, prodaj i distribuciji hrane doživeti jedno ozbiljno povećanje u narednom periodu. Ja isto moram da kažem da Srbija je, opet kao negde država, bila relativno u nekom zaostatku po samoj toj tražnji koja postoji pre svega za isporukom hrane na kućnu adresu. I tu možda mogu ne samo da dodam da kažem da jesmo možda mi malo bili konzervativniji u tome, ali i tržište bilo konzervativno u tome. Jasno. Mi smo zaista pokušavali jako puno da pravimo neke proboje, međutim to nije išlo tako lako. Sada će to ići mnogo, mnogo bolje i mi mislimo da će generalno čitavo okruženje tog e-commerce-a, ne samo fizička dostava, ali i jako puno upravo informisanje o proizvodima, učenje o proizvodima, opet učenje o zdravoj ishrani, bezbednoj ishrani postati jako, jako bitno. Tako da će to za nas koji se nalazimo u ovom poslu, u poslu malo prodaje, biti vrlo bitno koliko brzo i kako ćemo se transformisati da našim potrošačima ponudimo jednu potpuno novu dimenziju informisanja, odlučivanja i na kraju nabavke proizvoda. Mi već radimo na tome i s jedne strane fizički podižemo kapacitete i u ovim okolnostima za online dostavu. Već smo to uspeli da uradimo u jednom dvocifrenom procentu, gledamo da to dupliramo u najkraćem mogućem roku, ali sa druge strane radimo i na nekim srednjoročnim planovima koje ćemo jako brzo aktivirati, gde ćemo zaista izaći sasvim sigurno sa mnogo, mnogo agresivnijom i rasprostranjenijom mrežom online distribucije na teritoriji Srbije. Gospodine Jalkoviću, još jedno pitanje za vas, pošto nakon što ste bili najavljeni, stigao vam je određeni broj pitanja malih dobavljača koji možda u određenom broju ili većem broju čak nisu ni ulistani u Maksi. I tu se postavlja to staro pitanje kategorije menadžmenta koji se odnosi i na velike i na male dobavljače. Kakva će vaša pozicija biti nakon ove krize? Da li ćete se otvoriti ili zatvoriti u većoj meri za nove dobavljače? I kad je u pitanju ova tema e-commerce-a,
pošto, ispravite me ako grešim, trenutna ponuda na vašoj online platformi je praktično odraz stanja na fizičkoj polici. Da li razmišljate o uvođenju dve vrste dobavljača, dobavljača koji su samo za online prodaju i koji ne moraju da se tuku za mesto na fizičkoj polici, kao što će postojati dobavljači koji će biti i na jednom i na drugom mestu? Pa ajde ovako, što se tiče malih dobavljača, definitivno ćemo morati da sačekamo i taj neki moment okončanja ove krize. Vraćam se na ono što sam malo prekao, šta će se dalje dešavati zavisi normalno od promene navike potrošača i od generalno od tražnje koja će se desiti na tržištu, ali opet eto ponavljam, kogod ima dobar proizvod, kvalitetan proizvod, a to je ono što u Srbiji definitivno kada pričamo o hrani imamo, verovatno i među kvalitetnijim u Evropi, imaće šansu, i to ne samo u Srbiji, ne samo u organizovanim trgovinama, nego će vrlo verovatno imati šansu i u regiji, zato što su ovo neke stvari koje se neće, ponavljam, vratiti na staro, nego će jednostavno postati deo novog življenja, novog trenda. Opet kažem, sve što je visoko kvalitetno, sve što je zdrava hrana i sve što su nekakvi relativno novi ili inovirani proizvodi koji će imati definitivno mesto na tržištu. Što se tiče onlajna, da, mi razmišljamo i o tome da fizički razdvojimo online od onoga što je sada polica. To naravno traži određenu ozbiljniju pripremu, normalno određene investicije u takozvani dark store i primene potpuno novih koncepata koje mi za sada u Srbiji nemamo, ali ako, ajde da mogu da kažem, negde budem optimističan, mi vidimo da bi u nekom narodnom srednjem roku mogli da uđemo i u tu situaciju da zaista uđemo u jednu potpuno paralelnu platformu, online platformu koja bi se i fizički odvojila od onoga što je sada fizička prodavnica. Hvala vam puno. Gospodine Kostiću, kao predstavnik prehrambene industrije, bez obzira da su u pitanju artikli koji stižu sa drugih tržišta ili ono što je još mnogo važnije, artikli koji se proizvode ovde, mislim da se kroz ovih već nekoliko nedelja, a tek će se pokazati koliko je domaća prehrambena industrija, čak moglo bi se reći i pitanje bezbednosti jedne zemlje, odnosno koliko je to važna strateška industrija, i zahvaljujući vama i vašim kolegama iz drugih fabrika i malim proizvođačima, praktično za sada smo mnogo lakše prošli kroz krizu. Naravno i zahvaljujući kolegama koji se bave logistikom i na kraju zahvaljujući dobroj organizaciji prodanih mesta. Šta je poruka iz prehrambene industrije? Zamolit ću vas da govorite i u ime vas kao velikog sistema, ali ako možete i u ime sagledavajući problematiku i potrebu malih proizvođača. Da li nam je potrebna intenzivnija kampanja usmerenja ka potrošnji domaćih proizvoda? Da li smo u prethodnom periodu bili previše usmereni u pravcu željenih proizvoda koji stižu iz uvoza, a zanemarivali domaći proizvod? Dakle, definitivno ovo je između ostalog i za prehrambenu industriju nekakav prelomni trenutak, i da li smatrate da taj trend pojačane potrošnje će nam se preliti u nekakav trend smanjene potrošnje nakon ovog perioda, i zamolit ću vas i za neku završnu poruku. Pitanje je složeno, dakle nema jednostavnog odgovora na to. Rekao bih da ono što je dobro za našu privredu je da prehrambena industrija je prilično stabilna i nije direktno povezana sa veličinom preduzeća, već sa onim što preduzeća proizvode. Mislim da u onom delu koji je vezan za mikro, mala i srednja preduzeća, tu svakako država treba da igra glavnu ulogu u podsticaju za njihov razvoj, a kao potvrda za takvu vrstu podsticaja je upravo da domaća proizvodnja dominantno u ovakvim okolnostima kao što trenutno imamo daje stabilnost i jednu sigurnost u snabdevanju. S druge strane, ja sam veliki zagovornik tržišne ekonomije i slažem se da ima želja i raznih roba koje ljudi žele da kupuju i ne smemo to nikako
staviti na stranu, već jednostavno domaći proizvođači moraju biti konkurentni i po kvalitetu i dizajnu i da prate trendove i zdravstvene preporuke i tako dalje, tako da ta stvar gura celokupnu prehrambenu industriju napred. Tako da ja od konkurencije ne bih nikako bežao, već bih stvarao ambijent da se domaći proizvođači mogu da razvijaju na pravi način. S druge strane, siguran sam i da će se navike potrošnje promeniti. Pitanje da li je povećana tražnja ili nije. Opet se vraćam na ono, povećana je tražnja ako gledate 8 sati radnog vremena. Ako ga rastegnete na ceo dan, to je neka ta potrošnja. Malo prodavci, i evo i Miloš je to spomenuo, svi se mi plašimo da damo neke projekcije rasta, jer jedan dan imate nenormalan skok, onda sutradan stvar padne. Zavisi šta, kakve su poruke s vrha države u smislu mera koje se preduzimaju. Sad pred ovaj vikend gde će biti dugačak policijski sat, ovih dana je navala nenormalna na kupovinu, a šta će biti u ponedeljak vidjet ćemo. Tako da rekao bih da je ta tražnja, ne može čovjek pojesti više nego što može da pojede i popije, više je to sad pitanje u organizacione prirode, kako sad ovo u datim okolnostima da funkcioniše na najbolji mogući način i da svi potrošači dođu do onoga što im treba. Šta će biti posle ove krize? Ja verujem da će se navike potrošnje promeniti. Mislim da će se, pa evo, da krenemo na primjer od naše firme gde svi oni koji mogu da rade od kuće u ovom trenutku rade od kuće. Za to vam treba informatička infrastruktura. Znači, treba razvijati informatičku infrastrukturu ili je moguće raditi od kuće. Da li svi treba baš da rade od kuće? Verovatno ne. Ali određene delatnosti mogu komotno da rade od kuće, da imaju, nama sve funkcioniše, a u kancelariji je tačno nula ljudi. Oni, znači, poslovi koji mogu da se rade od kuće. Što je proizvodnja? Proizvodnja. Što je logistika? Logistika. Logistika radi 3 smene, nesmetano, ima dozvole, radi itd. Dakle, sve je moguće, mi sami sebi pravimo barijere, evo, pokazalo se da može da se radi od kuće, ok, nije baš najugodnije, nismo navikli na to, ali izlazak iz zone komfora takođe je veoma bitan da bi se savladale i neke veštine druge. Evo, prvi put sam učesnik na jednoj konferenciji gde 200 ljudi sluša nešto što mi razgovaramo, očigledno interes za tim postoji, bilo je tu sad odlično pitanje, video sam da li mogu malo prodavci da šalju robu taksijem, to su sve ideje o kojima pretuče nismo razmišljali, tako da ja mislim da će se stvari značajno promeniti, definitivno nauka, ovaj grana u kojoj mi imamo učešće, dakle trgovina robom široke potrošnje će sigurno ostati u tradicionalnoj formi dominantna, ali mislim da će se značajno razvijati online kupovina. Ono što takođe online kupovina i sve drugo zavisi je da kakav će biti standard građana, hoće li biti zaposlenosti, i to je onaj deo u kome ja u ovom trenutku najviše brinem, kako da se održi kontinuitet protoka novca na tržištu kroz sve subjekte, državu i tako dalje, nazad do prodavnice gde se na kraju ta roba prodaje ili neka druga vrsta robe, nebitno da li je prehrambena ili neke druge vrste. Tako da taj deo priče je ono što danas je teško predvideti. Država je preduzela neke mere, kao što je vlada i rekao, vidjet ćemo šta će od toga dati rezultata. Treba brzo delovati da se ne prekine lanac. To je po meni u ovom trenutku najvažnija stvar, da se ne prekine lanac, taj finansijski, taj cash flow, ako se on prekine, onda će biti puno teže, a u budućnosti onda očekujem da to može da ima i značajno lošije posledice na celokupnu privredu. Dakle, između ostalog, jedna od vaših poruka je plaćemo sve što možemo da platimo. Znači, naravno. Ne prekidajmo taj lanac bez zaista potrebe da on bude prekinut. Naravno. Hvala vam i za ovu završnu poruku. Hvala gospodinu Jaukoviću. Već smo se zahvalili Nebojši koji je morao ranije da ode. To je, ako smem tako da kažem, gledali smo da se upakujemo ovaj format od sat vremena. Ono što je jako dobro, veliki broj pitanja koja su postavljena su umeđu vremenu već odgovorena, što offline, što kroz vaše odgovore tokom vaših izlaganja.
Tako da, zahvaljujem se vama koji ste bili učesnici i ono što je najvažnije, zahvaljujem se svim onima koji su nas slušali u prethodnih nešto malo više od sat vremena. Nastavljamo praksu sledećeg četvrtka, otvaramo nove teme, nadamo se da ćemo moći da imamo potpuno rasvetljenu implementaciju mera između ostalog, ali siguran sam da ćemo pričati i o nekim drugim temama. Poziv svim članovima Srpske asocijacije menadžera, svima koji nas slušaju, pišite na ICT Hub, budite slobodni da predložite i koga biste želeli da čujete, ali i kad budete čuli ko su najavljeni učesnici, šta je to što vas zanima, šta oni mogu podeliti sa vama. Još jedan put hvala vam puno i pozdravljam vas do sledećeg četvrtka. Čuvajte se, čuvajte sebe i čuvajte sve oko sebe. Pozdrav. Hvala. Hvala. Pozdrav. Pozdrav.